Sveti Đorđe, ja ti obećavam ovo je zadnja slava da go mi slavimo, pošto vi ovde ne su normalni. Svaku godinu se kuneš i pa isto. Mrš bre. Radim ko konj. I pa ništa ne si uradio. Zede, kam mi savete? I zaboravio se. Ne zaboravio da dođe da jede i da pije, a? Gde ga mogu nađe ovog? Ma čutite bre, ima pare! Stizavi ribe. Kakve bre ribe? Pa za slavu bre. Pa ti šundali si me. Pa mrsna slava me. Prase pečem. Prase! Amori, sekvu se dostali džin tonik, a? Kako ne, pa samo zbog tebe smo petičak spustili. Čekam goste. Ma nemoj, selo gori, a mama se češlja. Ajde, sedi tu i ne me nerviraj, Niki. Niki nema da ti pomogne, bitno si se ti našminkala. Sada ti čala sam se, doterala sam se. Spremaj kitlice, spremaj. Gotovo. To je Prase izgorelo celo. Izgorelo. Kako je izgledalo? Pa zbog tebe. Idi tamo i nabavi u lojku, trči tamo do restolice. Ja sam to tu u tebi. Neću više da stavim. Neću da stavim. Ne ide više, stočiš, ma nema kolače na tacne ostalo. Monika, ribe moram da se plati. Kakve ribe? Mora gi platimo, ljudi. Ribe, pogledaj, što je 10 kila ribe. Stanite, ne se svaljate, slava je. Znao sam da ne možete da organizujete kako što treba. Smirite se više. Što ona te dobi? Odakle znam, možete se uprašta. Samo samcara slavu spašava. Tako je! Dobro! Ostavi me kad ti je! On je jedino na tvoj... Amen! A kude je slavski kolač? Pa tata ga još jutro što crpo odne. Le.